avoir réussi réussir ça. Da budem ozbiljan i očekati da budem ozbiljan, mali moj omače, nadumče, moj munče, zato što si rekao da sam smešan, a i neću više da budem smešan, sad sam ozbiljan mali dečko. Zato što ne znam, nekako mislim da ipak treba malo da budem ozbiljan. I zato sam se ovako lepo obukao, vidiš kako sam se obukao i mašnicu sam stavio i kapu. I nisam smešan, nego sam najlepši.